Ono što možemo sada da kažemo i da najavimo pre svega jesu, dakle, kao što sam rekao, nezavršeni poslovi koji su ugovoreni u 2018. godini, a realizacija će se, odnosno prenosi se za ovu godinu. I tu pre svega mislim na nekoliko ulica, ulica Prvomajska koja je krenula sa nekim radovima krajem prošle godine, znamo da je tamo vodovod maltene do zadnjih dana godine menjao vodovodnu mrežu, izvođač koji je izabran na tendu za taj posao je krenuo sa svojim radovima na rekonstrukciji kolovoza, naravno vremenski uslovi su te radove trenutno prekinuli i očekujemo naravno da čekajući tamo april i zvanično početak sezone, već u, da kažem, prvih nekoliko lepih dana u kontinuitetu da ti radovi se nastave, pre svega na ovom prvom delu ulice od, dakle, ulice Bore Stankovića do Kozaračke, u tom prvom segmentu koji je, gde je skinuta podloga i tamo je sad malo, da kažemo, problematični pristup i kretanje tom ulicom, a onda naravno da se uradi i drugi deo ulice od ulice Kozaračke pa sve do ulice Stevana Sremca. Dakle, to je investicija koja će vratno prva biti na, da kažem tako, repertoaru za izvođenje za ovu godinu. Vrednost ove investicije je oko 7,5 miliona dinara, a izvođač je firma Trace Sade iz Niša. Pored te ulice, još krupne dve investicije koje su ugovorene prošle godine, a više puta smo ih pominjali, jesu ulice, rekonstrukcija ulice 7. juli i Ruzmarina. Te dve investicije su od prilike po 20 miliona pojedinačno, dakle, vrednost. Za obe investicije, kažem, sprovedena je kompletna procedura, izvođač je izabran, firma Drumovi je izvođač za obe investicije i ove dve, dakle, investicije će se raditi, naravno, sa početkom građevinske sezone. Da li možemo, izvinite, samo da se zadržimo kada je reč o ulici 7. juli i Ruzmarina. Šta podrazumaju radovi? S obzirom da je, recimo, ulica jednosmerna 7. juli, da li tu podrazumevaju poslovi da se i trotoar uredi i tako dalje? Tako je, kada je reč o ulici 7. juli, dakle, kompletna rekonstrukcija i kolovoza i trotoarskih površina sa, naravno, uređenjem parking mesta. Znači, bit će povećan broj parking mesta, s obzirom da je ta ulica zbog velikog broja stambenih zgrada vrlo problematična sa aspekta parkiranja, mada to je samo uslovno rečeno s obzirom da znamo da je trenutno parkiranje i van parking mesta, tako da kažem, sve to je relativno, ali ono što je činjenica jeste da će zvaničan broj parking mesta biti povećen, ali kažem opet kompletna rekonstrukcija ulice u pitanju i zbog frekvencije te ulice i kažem za velikog broja građana, odnosno stambenih zgrada, mi smo odlučili da tu investiciju odložimo za ovu godinu, da ne bi se došlo u situaciju da se investicija započne, a ne završi do kraja prošle godine. Kada je reč o ulici Ruzmarina, tamo se radi takođe kompletna rekonstrukcija kolovoza, radi se novi potporni zid na početku ulice, dakle tu gde je bivši stolar, a u drugoj fazi, koja će takođe biti ove godine, radi se i zaštitni paneli od buke, takođe u tom delu ulice gde je bivša fabrika Stolar.